Ajde, hoćete da pravim reakciju na svoje slike na Instagram. Ajde, može. Da, brate, ajde da vidim. Hoćemo krenuti od zadnje slike, Raja. Ja mislim da je to fair. Jo, gledajte ove slike. Hvala svima na 150 pregleda na moj prvi video na našem jeziku. Subscribeujte me. Aj jebote, nisam opalio sliku. Ovo sam vam htio pokazati. Kaže, hvala svima na 150 pregleda na moj prvi video na našem jeziku. Subscribeujte me. YouTube Nodix. I prvi video sam imao 150 pregleda. Ovo gledaj, 182 lajka. O, gledaj ovo, ja se ko nešto pravim nešto ja. Jo, gledaj mi stolci, ona plastična stolca, Tito, dragi. Aj, vidi ovo tačno prije godinu. Ova je slika tačno prije godinu. Šta je ovo? Joj, jes ružna ova slika. Što je ovo ovako ružno? Ova mi se ne sviđa ova što slika. Kad sutra novi video upravo snimljen. Oj, ova je ofirna slika pravo. Joj, gledaj, sad sam pokvario ovo malo frizurije što sam imao kao. Joj, gledaj ovdje frizurije, ko da mi je neko šamar opalio sa desne strane i sve mi pobjeglo na lijevu stranu. O, gledaj ovo, šta je ovo? Tipav youtubera, isprozivao baku. Ako me ne pratite ljudi, Nodix na Instagramu, zapratite me obavezno. Ovo mi je dobra ideja čak za video bilo, samo što sam bio tad na početku, nije imao to ko gledat, ali nije loša ideja bila. Ovo je jako luda frizura, očito. Ovo je užasna frizura, da budemo iskreni. Joj, kosi, ne mogu nikako. Oj, gledaj ovo. Draga slika iz Sutomora. Dobro, ovo je standardan, neki moj chill. Čučurio se, bože sačuvaj. Taj ovo, pošto sam bio jako neaktivan na YouTube zadnje vrijeme, bio bolestan, sutra očekujte novi video. Opala. 198 lajkova. Ova je jako lijepa slika. Ovo je kad sam išao s prijateljem da vozimo bicikl. Pošto inače sam veliki fan vožnje biciklom. Ovo isto nije loša slika. 191 lajk. Gledaj ti neka ozbilja. Samsung Galaxy Note 5 u ruci. Throwback 2017. godina. 197 lajkova, no. Jo, gledaj bicepsa. Gledaj bicepsa, ljubi Dino biceps. Jebem ti život, jebem, gledaj ti bicepsa ovdje. Ja sam biceps imao Tito, dragi. Imam li bicepsa? Šta mislite, Raja? Hajde napišite da li imam bicepsa ili ne. Ovdje sam stvarno dosta trenirao. Imaš li se nefti? Jel se vidi? Opala? Ma jebi ga, ima opet. Nisam trenirao 3 godine kurijemce. Ovo gledajte kose ljudi. Ovo dok sam išao na posao, dok sam radio. Gledajte, to je nešto lafov frizura. Ja konto dobra mi frizura, niđe veze. Gledaj kako me žena ošišala, bolje da nije. Ali eto, opet nije loše. Ako ništa brada mi se sviđa ovdje na meni. Dino bez naočala ko napušena koala. Aj ne seri bolan, ne seri grga bolan. Treba šamar isto opalpa. Ova mi je baš dobra slika. Gledaj ti ovo. Ne mogu te zamisliti bez naočala. Pa ljudi, nemojte da skidam naočala, neću vidjeti ove slike. Ja gledaj ću moj setup prikazao brat televiziju. O, jebem ti, konja ti jebem, da Bog da ti. Joj, jebem ti, joj, trebao sam se ubiti. Bolje da sam se ubio nego što sam ovo objavio, majke. Koja mi je dioptrija? Minus 1,75 na oba oka. Ali bogan kad sam ovu sliku bila izgleda minus 50, brate. Kaže, ko naša profesorica kad skine naočale izgleda ako koza iz Pakistana. Mrš, ti Kuzmiću. Ova mi se slika nikako. Ovo je jedna od rijetkih slika koja mi se nikako ne sviđa. I ova je kritična, majke. Šta je ovo? Šta je ovo i ova je kritična, boga mi. Ova je isto malo kritična. Nije puno kritična, ali je malo kritična. Ovo ne smije ne gledati u nju, ali dobro je. Gdje mi je ono da prebacim? Ova nije loša slika, samo što sam bukvalno ovom donjom rukom prekrio salo, majke. Šta je ovo? Ovo sa Eminom. Ova mi je jedna od dražih slika. Sad bi ja lajkuo sam sebi da mogu, ali ne mogu. Ova mi je baš draga slika, boga mi. Ova isto, Ovo je baš perfektna slika, brate. Ova je baš strašna. Kaže, dobro je, nije valjda da se samo baviš igricama priroda, super. Jebo majko, on mene ufate hejtovati na Instagramu. Pa jebot, ovo sve treba pošamarat svilo. Ovo sve treba pošamarat. I ovdje sunce mi u oči išlo, gledaj, to je neki sat na ruci, Samsung, vamo, tamo i ova dukserca always tired. Vidi ga ko Pokemon, mrš. Ova nije loša slika, to je to, neki telefon, to su neke cipele, to je neka dukserca, trenerka, 251 like, to je to. To je to. Ova nije loša slika. Ova mi se slika sviđala. Samo što mi je kosa užasna. Oj, kosi je, majko moja. 273 lajka. Ovo kad sam zub vadio. Dobro sam preživio ovaj dan. Kad sam ovo preživio, preživit ću sve. Koja je iduća slika?
Joj, gledaj frizure. Oj, što si ovo objavio? Da Bog da ti nokti na naušnicama počele rast. Al zato 379 lajkova, pa šta je ovo Tito, dragi? Nokti na naušnicama. Ali nije loša ova slika, samo što ne mogu da gledam u ovu kosu svoju. Dobro, ova nije loša, 347 lajkova. Nije ovo loše toliko. Ali vala, ova košlja mi ko kosa, niđe vezi. Pobjegla mi sve u desnu stranu. Valjda velik pupak na ovoj slici bio. Narazno mi pupak ovdje, pobjegla mi ova, kako zove, pobjegla mi košlja na drugu stranu radi pupka. Velik mi pupak bio ovdje. Pa nisam normalan svi. Oj, oplaka, majke. Koja je iduća, šta je ovo? 4000 subscribera, Raja, hvala vam, super. Gledaj me, zbunio se, ne znam ni šta me snašlo. 4K kad sam roknuo i kad je to bilo, ima 7 godina svilo mi. Ali 374 lajka, opala, nije to loše, druže moj, nije to loše. Šta ti sve neš izmisli danas? Ovo moje veha. Da ti znaš mene, brate, kad se ja raspizdim ovako. Ovo je baš dobra slika. Samo što mi je ovo slika sa starim ovim bajkom. Sam sebe, namjestio telefon i sliku sam sebe. Namjestio biciklo, namjestio telefon na nekakav onaj, kako se zove, kamen. Bukvalno stavio na kamen i stavio 30 sekundi. I brate, trčuo i nisam 10 sekundi je moglo na onom telefonskoj nisam sliku. I trčuo, brate, dok nisam se popeo na ovaj zid, umalo se nisam oborio na zaba. Umalo nisam pao nazad ovdje, umalo nisam crkuo ku Nemce. Jedva sam istrčuo. To mi je bilo najviše što sam trčuo ove godine. To jest 2018. godine. Ajmo dalje, šta je dalje? O, gledaj, dlaka. Joj. Kakve su ovo odluke za slike, ja to ne razumijem. Šta je ovo? Joj, ovo gledam. Ako ništa baš lijepi zubi i naočali, kosa nije sad loša. Brate moj. Gledaj prsa ko vuk svi umi. Ovo je baš dobra slika. Ovo je izgrmilo, brata me. Gledaj ovo. Šta jebote, nađem prvu dobru sliku i odmah ju ugasim. Ovo nije ofirna slika, da se razumijemo. Za mene nema spasa, pa i nema konjino jedna odvratna. Gledaj ti, joj, gledaj jakne, uvela se na meni ko ruža ko Nemce. Šta je ovo? Ovo. Ovo je već ono. Aj molim vas, Nodix. To je to. Ja volan, ja Mercedesa driftam nešto. Ovo je već slika, ba. Ovo je već slika. A ne ono, ba jeste vidjeli ono grdosija neka, ba. Čovjek sebe izvrijeđa, pošto koga drugog nego sebe, ja najviše volim sebe. Najviše volim sebe izvrijeđat. Ovo je dobro, ovo već može proći, ovo nije loše. Evo, gledaj me ovdje, isto ko da imam 47 godina i ko da sam u krizi srednjih godina. To je naš, imam olovku pa slikam olovkom, više ne slikam naš. Telefon više sam mene slika, ja tu ne moram ništa pricnut. Osim izvadim olovku i kliknem samo i kažem ono slika. Tako da ovo, znaš, ovo malo fleksiram sa telefonom, koja neko kupio novi telefon, Jesse baš šta ima bajes dobar ba. I ovo sam se ofirao malo realno, ovo no hate al dino ofirao se, brate moj, ne možeš se ovako ofirati u životu ba. Gledaj ti ovo, druže moj. Kaže isti Tommy Vercetti iz GTA Vice City, a u kurcu. Mada nije loša ova slika, boga mi, ja bi ovdje dao sebi prolaznu ocjenu. 2. Kosa je tu, znači narasla, mogu janje oploditi. Šta ja rekao ba? Nisam ja dobar, ja ne znam šta pričam, majke. Ovo sa Eminom. Gledaj kape ovdje, znate kakva mi je frizura bila, znači bolje da sam se načelavo šišuo svi umi. Znači toliko je loša frizura bila, ali naš, morao sam s djevojkom jednu sliku, mislim, no hate, ali morao sam s djevojkom jednu sliku čisto da se zna da imam djevojku. Jer kaže Mina, ako ne objaviš sliku, ja ću šamar opalim, znači dobit ćeš jedan forehand, backhand, ne znaš za sebe, druže moj. Kako ne objaviš sliku, šamar odmah. Ja rekao, hajde jebi ga, šta ću drugo objavi sliku, Dino, šuti, poklopi se i čao. Gledaj ruke, ne znam šta ću s njom. Mogao sam ogledalo očisto ovdje, gledaj mi kose, gledaj frizure. Ovo kod da me neko forehand s lijeve strane udario i otišla sve u ovu desnu stranu. Meni je baš krična frizura na svakoj slici, Raja, da budemo iskreni. Šta sam napisao? Joj, gledaj, ja napišao,
Čuj napišu, jes se vala napišu, bolje da se napišu nego što se objavio ovu sliku, boga mi. Jes da se tu fleksa, znaš, novi telefon, ovo ono, znaš. A brate moj, devu, ozbilj se, bolan. Gledaj ovo, 13 jakni, šta ovo nosim, šta ovo iza mene viri, bolan. Opet ispred ogledala, ko da nemam nigdje drugo da se slikam u životu nego ispred ogledala. Doduše ova mi se sviđa slika, ovdje stvarno naš, ono, jebi ga brate, dobar sam, realno. Mokim, dobar sam. Gledaj ti nogu, neke tene, Nike, ovo ono. Gledaj ti napuhane noge, brate moj. Ova, boga, nije loša. Ova može već prvo, znaš. Jer ne vidi se da je toliko prljavo ogledalo. Ono, malo prije bilo baš, znaš, ono, baš kritično. Raja, ovdje imam, izgledam isto kod da imam 70 godina, realno. A dobro, znaš, ovdje sam bio Smežuranić. Znaš, ovdje sam bio Smežuranić, isto kod da me neko za jaje ufatio, lijevo. I ne znaš šta ću od sebe, pa ono ovako, znaš. Vjerovatno me neko za jaje ufati u tom trenutku, ali nema vezi. Dobra je slika. O, ne mogu da vjerujem opa kad si ću ufati. Oj, šta ja se riječ večeras izjavit svi. Ovdje je već bolje, znaš, ovdje već imam nešto da držim u rukama, jebi ga. Na onoj tamo slici ništa nisam mogao držati rukama, to meni nije naš. Jebi ga, kad nemam što da držim u rukama nije to, realno. Ali dobro je, nije loše. Samo što je ovo, naš, ultra wide, to ja nešto vamo tamo. I onda izgleda da je štap veći nego moja noga, znaš kolika je moja noga. Ali dobro, nije loša slika, može proći, dao bi ocjenu 3. Ovdje, znaš, ja ne znam u kojem sam fazonu ovdje. Drogiram se, ili prikazujem gore Ryzen 7 ili šta se dešava ovdje na ovoj slici, ja to ne kontam, boga. A, zato tu piše nešto, Kommit ner arme vas getla puta madre. Znači, to je nešto, znaš, miješam na špansko-francuskog sa njemačkim jezikom. To ti je to, da se zna, da znam 3 jezika izgovorit. A što ne znam ništa na njima reći, to je već nešto, ali to nije loše. Sve u svemu 4. ocjene. Ovo je već... Ovo je stvarno ono, slika za 10, znaš, to su neke Beats, slušalce, to je neka trenerka, Nike'ice, vamo, tamo. Rekup čovjek, ba vidiš što je ovaj lik, zajebam, bolan. To je to, raja, 1072 followera. Ukoliko me ne pratite, zapratite me na live stream. Hvala vam puno, braćale moje, što ste gledali ovaj video, zato što ovo ide u video na mom kanalu, možete pogledati to poslije nekad. I hvala vam puno što ste bili na ovom live streamu. Voli vas vaš Nodix i vidimo se uskoro.